onda ja kažem, izvinite, ja neću da budem deo takve Evropske unije i mi iz Demokratske stranke Srbije smatramo Srbija ne treba da bude deo jedne takve Evropske unije, već hoćemo da okrenemo jedan novi list i da sarađujemo na jedan novi način s vama, vodeći računa o našim interesima, onome šta je interes, kažem, svih nas koji ovde živimo, a interes je naravno da budemo ono što je Srbija uvek bila, istok na zapadu i zapad na istoku. U krajnju ruku i u ovim krajevima se najbolje živjelo kada je bila takva politika sprovođena i za vreme Srbije nekada i za vreme bivše Jugoslavije. E, to je ono što mi nudimo građanima i Subotice i Vojvodine i Srbije na ovim izborima, nudimo jednu jasnu politiku, politiku koja će, kažem, voditi računa o našim interesima i nudimo jedini jasan ekonomski program kako da Srbija izađe iz krize u kojoj nas je ova bezglava politika srljanja u Evropsku uniju dovela unazad 6 godina.